Dekiću, tvoji utisci nakon derbi utakmice? Pa, nema šta, bolje je pobedio. Nismo baš detaljno odradili ovo, ali sljedeći put će mnogo biti bolje. U drugom poluvremenu ste imali blagu terensku inicijativu, šta mislite da je falilo? Samo malo elana i više želje i volja za igrom. Dan, kakvi su vaši utisci? Pa pre svega htio bih da čestitam mojim momcima na pobedi, na veoma teškom gostovanju ovde. Čestitao bih domaćinima na fer i korektnoj igri. Mislim da je utakmica bila takva kakav je naziv sam nameće derbi, da je bila prava derbi utakmica, možda ne mnogo lepa za oko, ali je bilo zato mnogo duela, mnogo dobrih poteza. Još jednom čestitam svojoj ekipi na 3 boda, mi nastavljamo dalje, idemo ka cilju, naš cilj je da budemo prvi i da uđemo u viši rang. Mislim da imamo kvalitet i da možemo još mnogo bolje i da ćemo to pokazati na daljim utakmicama.